za sve one koji poste ili koriste namirnice bez životinjskog porekla, postni rolati sa spanaćem i ajvarom u gotovim korama, a za nadev sam koristila rusku salatu, sir, šampinjone i postni majonez. Za pripremu ovih fantastičnih rolata prvo pravimo premaz sa kojim ćemo mazati kore. Potrebno nam je 300 grama mekog brašna, tu vam je 16 kašika ukoliko nemate vagu, 10 grama praška za pecivo i pola kašičice soli. Možete da dodate više ukoliko volite slano. Sjedinim sa to ovako žicom, pa sipam 200 ml ulja i 500 ml bilo koje mineralne gazirane vode. I sad sve to mešam da se brašno sjedini sa uljem i vodom. Cijela smesa kad se izmeša izgleda ovako. Podelite smesu zatim na 2 jednaka dela. Možete razmeravati i ne morate. Ukoliko razmeravate, svaki deo ima oko 485 grama. U ovaj sad prvi deo dodajem 3 do 4 briketa spanaća. Možete da stavite i blanširani spanać pa iseckam. I sada ću tu dodati još malo soli. Pa sve to zajedno izmešam. To bi bilo to što se tiče prve smese. U ovu drugu smesu dodajem 3 do 4 kašike ajvara. Pošto mi je ajvar malo slaniji, neću dodavati so. Vi slobodno možete. I sada ću i to da sjedinim. Umesto ajvara možete dodati lovačku salatu ukoliko ga nemate, samo je ispasirajte, a možete da dodate i crvenu mlevenu papriku. Potrebno nam je 500 grama tankih kora za pite i za baklave. Ja ovde imam 16 kora i delim na 2 dela, svaki deo ima 8 kora, jedan ovaj deo. Obavezno ovako smotajte i stavite u kesu, jer ako ovo ne uradite, on će se osušiti i moći ćete da ga bacite. Sad ćemo da radimo s ovim prvim korama. U veliki pleh od redne stavite papir za pečenje, a prethodno ga namažete sa malo ulja. Uključite odmah rednu da se zagreje na 200 stepeni, zato što sad sve ovo ide brzo. Stavite ovako prvu koru, pa onda stavite malo ovog nadeva. Stavljate 2 kašike do 3. Ja imam ovu malu kutlaču, pa sa njom mi je jednostavno sve to da radim. I sad ovako premažete. Prvi ovaj list nemojte baš jako puno, kako ne bi mnogo probilo dole na dno. Posle ćete vi lako ostatak, ako imate dosta ovog nadeva, da namažete po unutrašnjem listovima. Evo i posljednja kora i tamo na nju od gore ovo što je preostalo. Dobro sve ove ivice ovako premažite da ne bude suvih delova. I sad kada ovo završite, od gore možete da pospete neke semenke. Ja ću to uraditi sa čija semenom. Da malo dobijem neku boju i šaricu. Kad budem sekla, da to malo lepše izgleda. Možete ovo da uradite i sa makom i sa lanom. Taman mi sirena zagrela i nosim odmah da se peče. E sad, ko ima 2 pleha, taj odmah može da radi ovaj drugi deo dok se prvi deo peče. Ko nema, taj mora da čeka. Sad isto to sve ponavljam sa ovim drugim delom. Stavljam pomalo nadeva i razvlačim četkicu. Najbolje mi je kad ovaj deo sa spanaćem pravim sa onim spanać pireom, a da se on onako lepo rastvori i sve mi bude jednako. Da nije ni ovo loše. Posluži. Ako imate štapni mikser, možete slobodno cijelu ovu smesu da izmiksirate, onda će ovo sve biti jednako.
a ima i neko voli ovako s ovim komadićima. Sad to sve zavisi od ukusa i kako je kome lakše neke stvari da radi. Moram dobro sada da pazim kad stavljam ovaj deo, zato što hoće da mi se desi, jer mi je ovaj spanać iseckan da imam više kora, manje fila. Da ne procenim dobro, tako da pazite. I opet naravno sve dobro učoćajte. Ne sme da bude suvih delova, jer onda se sve to slomi pa ne liči ni na što. A to naravno nećemo. Posebno kada pravimo postno predjelo, jer ono se nekako pravi uvek sa namerom. Uvek nekako to ide pred goste. A kad stavljamo pred goste, zna se, uvek najlepše. Evo mažem i poslednju. Morala sam malo na sredini da utanjim kako bih imala za sve. I to je to. Sad ću sve samo da pospem sa susamom, ali prvo da ga nađem. Gde sam te ostavila? I dok sam ovo uradila, ova prva kora se skoro pekla. Samo da pogledam. Možda još nekih 5 minuta. Tamo ću ovo malo da ostavim da odstoji, da ovi listovi upiju. Izvadimo iz revnika da je pečeno posle nekih 25 do 30 minuta. I sad okrenemo. Malo je vruće, ali možete vi to. I sad ovako sve sklonimo sa strane. Pokvasite jednu krpu. Ne treba da govorim čistu, jel? I sad prebacite. Prebacite ovako. Malo potapkate. I sad prebacite ovako jedan ovaj kraj. Pa uvijete sve zajedno. Krpa mora biti dobro vlažna kako bi se ovo lepo natopilo i ne bi pucalo pri savijanju. Ostavite ovako da se hladi. Sad potpuno sve isto i sa drugim delom. Ovaj se malo rešije ispekla, pa moram ovako malo da ga natopim. Ode list. I sad uvijam sve zajedno. Ostavljam i ovaj da se hladi. Dok mi se rolati hlade, pripremit ću prvi nadev. Ovdje imam 200 grama postnog sira koji ću da narendam, ali ne na ovo veliko, na malo. Narendat ću na ovo sitno. Dodat ću ovdje marinirane šampinjone. To je jedna ona konzerva, malo veća. Pošto su bili dosta krupni, a vidite kakvi su lepi svetli, bili su dosta krupni i ja sam ih malo izblendirala. Lepše mi se sve poveže kada su oni sitniji. Ovdje ću sada dodati, pa gde su mi? Neko mako. Bože, sačuvaj. Ovdje ću sada dodati i postni majonez. Majonez dodajemo otprilike nekih 100 do 150 ml. Bitno je da nam sve bude gusto. Malo ću posoliti. I sad sve sjediniti. Ovdje možete još da dodate i kukuruz šećerac. Isto bude jako fino. To je to što se tiče prvog nadeva. Što se tiče drugog nadeva, opet redam sir, ali 100 grama. Skuvala sam 400 grama ove smese za rusku salatu i to ću da dodam. To sam prvo uradila. Skuvala sam i ostavila da se hladi. Dok sve ovo uradim, ona se ohladi. To i vama preporučujem da prvo to uradite. Malo ćemo sve da posolimo i da dodamo postnog majoneza. Sve sad mešam. Majonez dodavajte pomalo jer cijela smesa treba da ostane gusta da bi mogla lepo da se namaže. Za oba nadeva utrošila sam 300 grama majoneza. I drugi nadev je gotov. Stavila sam foliju,
pa sam prebacila prvo ovaj rolac sa ajvarom. Na njega ću staviti ovaj fil od šampinjona. Sad uvijam prvo ovako ove, pa polako sve zajedno. Spajate tako da vam ne ostane između vazduh i ne stiskate jako. Sve fino ovako umotate u foliju, stisnete ove krajeve, prebacite na tacu i nosite u frižider. Opet stavimo u foliju, odmotamo drugu koru, pa na nju nanesemo ceo ovaj fil, ruska salata ćemo ga nazvati. Opet sve uvijemo zajedno. Nosimo i ovaj na hlađenje. Kada su rolati odstajali i ohladili se, ostalo je još da vam pokažem kako izgledaju. Sad ćemo ovaj prvi preseći po sredini da vidite presek. Evo kako on izgleda. A sad ću to isto uraditi i sa drugim. Pogledajte koliko su oni fini i savršeni.